Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o udarnoj temi, a to je kopanje litijuma u Srbiji, da li će do njega uopšte doći i kakve bi posledice mogle u tom slučaju da budu. O tome večeras razgovaram sa svojim gostom, moj gost gospodin Ivan Miletić, politički analitičar. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, dugo se nismo videli. Pratila sam ovih dana da ste dosta ovako angažovani kad je reč o ovoj temi. Vidim da vas stalno nešto pitaju u vezi sa Krenulo, litijumom. da. Mislim da krenula tema više nego što sam ja krenuo sa Da, a temom, ali niste da. geolog. A, nisam Niste geolog, geolog. da. Da. Evo, odmah da prokomentarišemo kako nemački mediji ovih dana pišu kako se Srbi plaše, dakle, kopanja litijuma. Dakle, stiglo je i u evropske medije, pa evo da jedan komentar na to. Veliki protest je u Beogradu najavljen 10. avgusta. Jeste. Sad, kakve bi to posljedice mogle... Protesti se omasovljuju, kao što Jeste, smo mogli da jeste, vidimo u jeste. svim gradovima. Juče u To Mladenovcu. tako i mnogi zameruju što to ne može se vidjeti recimo na nacionalnoj televiziji, Da. ali svakako na društvenim mrežama vidimo, evo i pre emisije smo gledali neke snimke. Pa, evo, pošto ste i vi stručnjak za bezbednost, Da. šta bi to moglo Pa pitanje litijuma nije da samo, znači? da kažemo, geološko pitanje, to je odlična stvar. Pitanje litijuma u savremenom svetu sa savremenim tehnologijama jeste i bezbedonosno pitanje, realno gledano, zato što su velike države, poput Sjedinjenih Američkih Država, na primjer, Dobro. unutar Pentagona, formirale radnu grupu za strateške resurse gde spada i litijum. E sad, zašto je to važno? Zato što litijumske baterije momentalno su najrasprostranjenije, ta tehnologija je najviše savladana i one se koriste u praktično svemu, od satelita do svih ovih letećih ili hodajućih dronova ili kako ih zovemo plovećih, sve ono što vidimo u Ukrajini, mobilni telefoni, komunikaciona sredstva, znači vrlo rasprostranjena upotreba litijuma momentalno i momentalno se nalazimo u toj tehnološkoj tranziciji gde prelazimo sa upotrebe recimo vozila sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, sve više se ide na električne automobile, ali se ide i na električne brodove i na električne avione. Ja sam pre nekoliko godina, godinu dana pre korone, leto pre korone, bio na sajmu La Bourget u Parizu, kada je promovisan prvi put električni avion, vrlo zanimljivo, koji sve radi na struju. Imate litijumske baterije koje se koriste, izraelska kompanija ga je prva proizvela. I bilo je interesantno vidjeti ga, on je tamo leteo, znači to je već tehnologija koja odavno postoji i sve više se koristi i sve više upotrebi, naročito u ovim bespilotnim letelicama svake veličine. Ja sam to isto video radeći na projektima u Australiji. Tako da onaj ko ima kontrolu nad eksploatacijom litijuma ima prednost u odnosu na onoga ko nema, s jedne strane. S druge strane, zemlje koje imaju litijum na svojoj teritoriji ulaze u bezbednosne probleme. I mislim da se to ovde malo nije shvatilo, da budem iskren, i zato vidimo ovo što se dešava. Jednostavno se mislilo, to je kao ugalj, idemo kopamo i to će neko da završi i onako malo se mislilo površinski, ja moram da priznam. Ono što jeste problem i što sam ja primetio još dok sam bio u Australiji, razmišljajući da se vratim u Srbiju, malo sam imao kontakt sa Rio Tintom preko generalnog direktora. Moja ideja je bila praktična, idem u Srbiju, vidim taj projekat se dešava, nije od juče, Rio Tinto je tu od 98. ako se ne varam. Priča se o tome duže vreme, projekat će da bude i ajde ja njima da nađem posao kada već dolazim iz Australije, realno gledano. Onda sam primetio da su počeli oni prvi protesti koji su bili i onda sam ja stigao u Srbiju i onda je vlada Srbije vrlo brzo nakon mog dolaska obustavila onom odlukom Ane Brnabić kao premijerke ceo projekat i tu se negde stalo. E sad se vratilo nazad jer je Rio Tinto pokrenuo sudski spor kod Ustavnog suda. Ustavni sud donio odluku, poništio odluku Ane Brnabić i oni su se vratili praktično da imaju pravo na sve ono što su imali pre te odluke vlade Srbije. Ali nije samo Srbija bogata A litijumom. nije To samo baca Srbija, sumnju na jeste, celu da. priču. Dakle, Znači zašto ja, Nemačka ne kopa jeste, kod sebe? jeste. Znači ja da spremajući se za, kao što rekao, namerno sam ovo rekao, malo sam i uradio to istraživanje, jer ako bi radio na tom nečemu, moram da znam o čemu se radi. Ono što je vrlo jasno da ovde nije ni samo Rio Tinto prisutno, nego nekoliko kompanija, dobar deo njih je iz Australije, što je zanimljivo meni. Neki Balkan Explorations, ako se ne varam, je isto tu. I šta je zanimljivo, kada vi uđete u te geološke analize, vi vidite da je to u stvari žila litijumska koja ide negde od granice između Slovenije i Hrvatske, znači u Sloveniji je nema, i ona ide praktično od te granice, spušta se u Bosnu i Hercegovinu, ide duž Republike Srpske, prelazi tamo kod Jadra i Loznice na teritoriju Srbije, ide duž te
jugozapadne Srbije kompletno, spušta se na Severnu Makedoniju, Grčku, ide kroz Sredozemlje i duž cele Turske. To je jedna ista žila tog jadarita. I tu sad nemoš, ti da kopate sve to, mislim, to nije to, ako je to u Australiji, tamo je pustinja, možeš kopate kako hoćete. Da, mi smo ovdje videli one mape, ne znam da li ste bili u prilici da vidite, po mrežama su se delile te mape, gde je praktično zapadna Srbija cela. To je to, duž te cele žile, neko ima ideju da može da kopa. Rio Tinto je odabrao da kopa baš kod Loznice, zato što to je još jedna stvar koju se malo priča. A to je da za ekstrakciju, odnosno za izvlačenje, kopanje tog litijuma je potrebna ogromna količina vode. I zato su oni odabrali mesto gde je i Drina i sve one reke koje ljudi spominju i podzemne vode i sve, jer je lakše bušiti na taj način jer se radi o podzemnom rudniku. U podzemnom rudniku se drugačije buši nego u onom velikom rudniku. Ali problem je što nema svuda vode. Što negde može da se javi taj otvoreni rudnik, jer recimo u okolini Valjeva, realno gledano, vi možda bolje znate, vi ste iz tog kraja, Kolubara je tamo, ako se ne varam, tako reka, ali sem nje, ja ne znam koliko ima tih podzemnih voda, ali drugačije nije, Drina je mnogo veća od Kolubare, realno gledano, samim tim i mnogo više vode je u slivu Drine nego u slivu Kolubare. I onda može da se javi da u okolini Valjeva ne bude podzemni rudnik, nego bude onaj rudnik kao što smo vidjeli u Majdanpeku. Ako ljudi pogledaju slike dokle se došlo sa tim Majdanpekom, onda se vidi da je sve došlo do samog grada. Mislim, vrlo jasno, ja kad sam letao, ja dugo ne živeći u Srbiji 20 godina, ja sam ja dolazio s vremena na vreme, ali nekako nikada ta linija nije da leti avion baš iznad Majdanpeka. Kad sam video koliko je to kopanje, ja sam se malo iznenadio, rekao sam ja letim iznad Srbije ili sam omašio ove, šta je ovo. Tako da to se dešava. I to hoću da kažem, znači interesovanje je tu, čim ima toliko rudarskih kompanija, čim dolaze sa kraja sveta da kopaju ili da istražuju gde mogu da kopaju. Ali mislim da ovde se nije razumelo da je litijum vrlo važna strateški resurs. Nije kao ugalj, nije kao bakar, nije ni kao zlato. Jer zlato, sem ukrasne funkcije, nema ili neke funkcije u poluprovodnicima, nema toliku upotrebu kao litijum. I samim tim, onaj ko želi da kopa će biti zainteresovan, a i onaj ko želi onoga da spreči da kopa će biti zainteresovan. Znači imate konkurenciju velikih rudarskih firmi prvo, a onda imate i velike strateške igrače kao što su Rusija, Kina, Sjedinjene Države, Evropska unija. A građani dođu kao kolateralno šteta u celoj ovoj priči. Tačno, svi znamo kako je bilo kad je bilo NATO bombardovanje. I zato je potrebno ono što kako ozbiljne države rade, i tu je negde gde odgovornost vlade Srbije leži, ja moram da priznam, a to je da zaista prvo što mora da se uradi, mora da se napravi strategija u rudarenju. I da se jasno definiše šta u Srbiji može da se kopa i gde. Mislim da su najavljene te radne grupe koje će se sastati. A znate gde je radna grupa strategije? A rudnik se najavljuje sutra. Razumete? Čak i referendum, o tome ćemo pričati posle. Zato su građani uznemireni. Ako ja znam ovo, znaju drugi ljudi. Građani nemaju dovoljne informacije. Nemaju dovoljne informacije, samim tim nemaju poverenja. A jasno je da kopanje litijuma iz iskustva nekih drugih zemalja može da dovede do ugrožavanja zdravlja. I kada se prošetaju do tih mesta, nama je dostupno društvenim mrežama. Ja nisam prvo verovao kad sam vidio da to, pitao sam, ovo mesto zaista postoje. To je snima koji smo videli, da. I onda vidite, ljudi odu to pogledaju i ljudi kaže, čekajte, ako je ovako oštećenje životne sredine samo kad je počelo malo da se buši. Govorimo o snimku u okolini Valjeva. U okolini Valjeva, jeste. Sa onom crvenom nekom vodom koja izbija geološko, ja ne znam, zaista ne razumem se u te stvari, ali ne izgleda lepo, moram priznam. Da, to je dosta uznemirilo. Vrlo izgleda kad imate jezero sa tamnom crvenom bojom. To nije realno, jel da? To na Marsu ima. A sad, što je zanimljivo ovde? Ovde više nije bitno ni ko pripada koje stranci, ni koje vere. Mislim da su se ovde svi nekako u tom strahu ujedinili. Pa jeste, strah je ozbiljna stvar. Zato mora ozbiljno da se shvati. Mora ozbiljno da se shvati i da se ne misli u nekim političkim krugovima, a ovo je sad politička igra, ovo je opozicija protiv nas. Ne, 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 ovo je mnogo ozbiljnija stvar. I ono što ja mogu da vidim, upravo to što ste vi rekli, to je da se skupljaju ljudi iz različitih starosnih grupa, da se skupljaju ljudi bez obzira na političku opredeljenost, da se skupljaju ljudi, da se po crkvama priča o tome, što je vrlo zanimljivo. Da, oni pozivaju crkvu. Ljudi me nazovu, pitaju, kažu, ja, Ivane, tačno, šta se dešava? Čuo sam u crkvi, sveštenik je spomenuo nešto, znači na nivou drži se liturgija, onda ima kad drži sveštenik propoved, tu se isto govori.
I to je u cijeloj Srbiji. I kao što ste rekli, svaki sledeći skup je sve masovniji i masovniji. Da, a oni se ne dele po pitanju dakle, stranačke pripadnosti, nije, verske. Nema veze. I to, znači, to je interesantno ovo nije. Da je zaista, ovde zaista, pitanje zaista svih mora... nas, kako oni kažu. Jeste, zaista, ja neko ko se bavi sa bezbednošću i tim stvarima, ja znam koliko veliki rizik to može da bude. I zaista ovde se ne radi o PR igri. Ako neko misli da je ovo neka PR igra sa medijima i ostalo, napravit će veliki rizik, bezbedonosni, s jedne strane. A s druge strane, građani imaju pravo da budu uznemireni. Znači, građani, ako im nije jasno, ako im nije objašnjeno, ako nije komunicirano, ako oni vide šta vide i ako osjećaju šta osjećaju i da to se dešava masovno, onda građani imaju pravo na to. I niko ne može građane da osuđuje za tako nešto, nego treba da sedne. Kao u vreme komunizma, ja sam to na televiziji rekao, u ono vreme komunisti kad su pravili rudnike i sve nešto, naročito kad nisu mogli na silu više to da rade, jer jednostavno nije bilo vreme, držali su se te tribine, javne tribine, sad sam to gde se dolazilo kažem, među da, ljude. Evo pre ulaska u emisiju sam videla da je otkazana tribina u Mionici koja je trebalo da bude, mislim, početkom avgusta na tu temu, jer građani dakle nemaju povjerenja, misle da ti ljudi koji dolaze ove, zapravo samo kupuju vreme. Jeste, ima i taj deo, ali uvijek se postoje pitanje, a ko organizuje tu tribinu? Da li to organizuje privatna kompanija? To je onda 100% nepoverenje. Znači, građani neće nikad. Građani mogu da imaju poverenje u državne organe. I država, odnosno mesna zajednica, opština, kako već to ide, grad, republika, mora da ima vrlo jasnu priču i razgovor. Ne sedenjem u parlamentu i pričanjem na drugom programu RTS-a, nego vrlo jednom aktivnim razgovorem sa građanima. To je neophodno. Ja reći ljude da podsjetim, 1974. kada je donošen prostorni plan grada Beograda koji je podrazumevao ne samo arhitektonsko rješenje grada, nego celu organizaciju grada Beograda, rađene su od mesne zajednice pa nadalje u preduzećima, firmama, razgovori sa ljudima gde je gradonačelnik Pešić dolazio sa svojim timom, pa su čak i Titu radili prezentaciju kako će da izgleda novi grad Beograd. Pa kako... Znači, to je sve dostupno na YouTube-u sada, znači nije nešto što ja sad izmišljam, vi možete to da ukucate, gradonačelnik Pešić, Tito, i dobit ćete kako on je neki čovek tamo u belom plavom mantilu, drži klasičnu prezentaciju, Titu koji sedi tamo i njega obaveštavaju šta se dešava, a tako su radili svuda. Svako ko je bio trebao da bude efektiran sa tim prostornim planom grada Beograda, rađen je taj razgovor i mi dan danas, tek sad mi sprovodimo to, znači metro, pa i ovaj Beograd na vodi, sve to deo toga, ono što se dešava u mnogim delovima grada, je onda planirano 1974. ali pošto je grad veliki, tad ima samo 500.000 stanovnika, podrazumevao je puno toga, ali i pored toga je podrazumevao, znači pričamo o 1974. godini, komunikaciju sa stanovništvom o tako nekoj velikoj promeni. Isto je po pitanju litijuma, naročito ako vidite da veliki broj građana sa punim pravom ima i podiže svoj glas, onda vi ne možete samo zato što neko iz Evropske unije nešto govori, da vi to sprovodite u delo. Gospodi iz Europske unije mogu doći da pokušaju da objasne građanima Srbije pa da vidimo kako će se provedu. Druga stvar, ono što samim nemačkim medijima nije jasno, pazite, ja sam gledao Deutsche Welle, na primjer, na engleskom jeziku, gde novinar pita pitanja sa punim pravom i on kaže, a sa kojim pravom je, recimo, kancelar Nemačke došao da potpiše nešto u ime Evropske unije. Da, to je dosta uznemirilo građane. Jeste. Dolazak Olafa Šolca zapravo misli da je bio kidač. Tačno, jer pazite, ako vi kažete da Viktor Orban kao koji se nalazi kao premijer na čelu zemlje koja je na čelu Evropske unije, kada ide u Moskvu, nema pravo, on samo predstavlja sebe ili samo predstavlja Mađarsku. Znači onda kad kod nas dođe kancelar Scholz, on samo predstavlja Nemačku, tako? Ne može da važi jedno pravilo za Orbana koji se nalazi na čelu zemlje koja je predsedavajući Evropske unije kada ide u Moskvu, a druga pravila da vrade za kancelara Scholza. Mislim, ja ne znam da to u Evropskoj uniji je definisano da kancelar može da predstavlja Evropsku uniju. Da je došla Ursula von der Leyen i ona potpisala nešto, e onda je to zaista, tako da zato kažem, građani ne razumeju šta se dešava, nije da nisu obrazovani, sa punim pravom, i ja, evo, novinar, nemački novinar pita isto pitanje, čak su se pojavile i u natpisi u Nemačkoj koji govore Srbija postaje rudarska kolonija Evropske unije, pa tako to piše nešto. Pazite, šta je problem? Problem je što vi danas mi imamo sve ove telefone. I ti telefoni imaju softverske aplikacije koje mogu da nam prevedu svaki članak na bilo kom jeziku. I ako meni dođe neko, pošalje mi link iz Nemačke, kao što se meni desilo, ja kliknem tamo, ne znam nemački, ali ja kažem prevedi,
U mom slučaju ja volim da prevedem na engleski jer znam da će čistije verovatno da prevede, pošto je meni engleski i srpski relativno jednako, jer sam dovoljno dugo živio u inostranstvu da nema veze. I onda ja to pročitam i onda ja kažem, ovo je ozbiljan problem. Jer ako nemački mediji to kažu, to nije neko odavde uspeo da izlobira kroz neku nemačku kuću. Dakle, oni su svesni problema. Oni su svesni toga. Onda na Deutsche Welle ja pogledam i čujem novinara koji pita vrlo izazovna pitanja. Predstavnik je, odnosno bio je savjetnik nemačkog kancelara kojeg je pitao baš zašto se odešao, zašto Srbija. Na kraju se ispostavi da je sve manje više vezano za kampanju koju kancelar Scholz ima sljedeće godine i da je, kako se zove, bitno za Evropsku uniju da zaključava da ne može Kina i Rusija da dođu ovde da uzmu taj litijum. I onda građani Srbije isto će to da čuje. Kažu, čekaj, pa jer zbog toga mi ovo radimo. Znači, šta smo, mi smo žrtva to, što ste vi rekli. Kolateralna šteta nekih većih odnosa i onda je zato, ja kažem, vrlo važno da... Još jedna bitnija stvar, da ne idemo samo u neka rešenja. Ono što je meni bilo interesantno, to je intervju koji je nedavno za jedan naših medija dao generalni direktor Stilantisa. I to me je malo, da kažem, ne da kažem poremetilo iz priče sa litijumom, ali me je dobro nateralo da se razmisli, da se zamislim na tom pričom. On je rekao, kao vezano za pandu koji se proizvodi u Kragujevcu, rekao je ovako, litijum je dobro rešenje za narednih 10 godina, zato što je skup za električne automobile. I on može narednih 10 godina da se koristi, nakon toga to više nije održivo finansijski za cenu automobila, jer momentalno, kako je rekao, 70% cene električnog automobila čini sama baterija. To znači, ona je sada koliko košta, to kako vreme prolazi, te litijum će biti sve skuplje, ta baterija će biti sve skuplja, što znači jonsko-litijumske baterije za 10 godina će biti previše skupe da niko neće moći da kupuje te električne automobile, nego će za 10 godina morati da se nađe novo tehnološko rešenje umjesto litijuma. Što znači, šta god mi sada da radimo, za 10 godina će biti drugačije baterije. Znači, to je rekao čovjek koji se bavi proizvodnjom električnih automobila, ovaj što je pre neki dan bio ovdje da otvori fabriku u Kragujevcu, intervju je dao i ja sam to rekao, čekaj, znači, čak nije ni održivo da kažemo, ajde, napravit ćemo kompromis zato što ćemo narednih 50 godina da radimo ekstrakciju, ne, nego ćemo sada narednih 10 godina da uletimo u ovu celu priču i šta posle 10 godina iskopat ćemo, nastaće neki problem, a ko će to posle da plati? Privatne kompanije će da odu. Čuveno pitanje koje će to posle da plati. Ne, privatne kompanije će da odu, rudarske kompanije će da odu. Šta se desilo sa US Steelom? Da. Bili su tu i otišli. Kad nije više ekonomski isplativo, oni odu. Prodaju vam za $1. Sa druge strane, predsjednik Aleksandar Vučić kaže da neće biti kopanja do 2028. godine i zapravo da vlada traži, evo ja ću citiram, garancije o očuvanju životne sredine pre nego što se sam proces i odobri, proces kopanja. E, dakle, pominje se ovdje i referendum do kraja sljedeće godine. Kako bi moglo da bude formulisano to pitanje i da li bi ono moglo da dovede ovako ljude u nedoumicu da pomisle da su izmanipulisani ili da je to samo neka isto kupovina vremena i da li će ponovo da polarizuje ljude kao što 90% referenduma to i uradi. Pa pazite, ako je sada pre referenduma ovako je situacija, zamislite kad krene kampanja za referendum pa kampanja protiv, kako će da bude polarizovano? Mislim da zaista pitanje litijuma, pod jedan, ono što je mene isto zaprepastilo sad kako više prolazi, ja ne volim da se zanosim, ono masa je krenula, meni deda uvijek govorio, ako svi skaču sa mosta ne moraš i ti. Ali me je zainteresovao taj narod koji se buni, ja sam uradio analizu i onda sam shvatio još jednu zabrinjavajuću stvar, a to je da ovaj model koji je Rio Tinto odabrao ovdje sa kupovinom zemlje, on to nigde nema taj model. U Australiji, odakle gde je sedište Rio Tinto, u Pertu, u zapadnoj Australiji, rudnici litijuma, vlasnici rudnika litijuma su investicione kompanije, a Rio Tinto i slične rudarske kompanije dolaze da rade za njih, da rade ekstrakciju kao izvođači radova. Sličan model postoji u Srbiji gde radi jedna druga australijska kompanija BHP, BHP kako se zovu, koja kopa bakar i zlato ovdje kod nas kroz jedan kanadski investicioni fond koji upravlja tim projektom, a oni ljudi dolaze ovdje samo kopaju i rade, nisu vlasnici zemljišta. Tako da model koji je Rio Tinto primenio je vrlo neuobičajan i nigde ne postoji. Što mi opet meni to daje alarm kao nekome iz Australije, jer obično ono što radi svuda u svetu, vi primenite svuda u svetu. Zašto u Srbiji ima drugačiji model, ja ne mogu da razumem, to je pod jedan.
Pod dva, zbog čega se dozvoljava uopšte da privatna kompanija, bilo koja 100% ima kontrolu nad rudnikom? Znači, može da bude ili privatno-javno partnerstvo, ili može da bude kao za aerodrom Nikola Tesla, da bude koncesija, je li tako? Ili može da bude kao u Norveškoj, što ja mislim da je najbolje rešenje, a to je kako je Norveška sistem ekstrakcije nafte regulisala i gasa, to je da postoji poseban budžet u koji novac ide za to, način upravljanja sličan kao Beograd na vodi, znači mi imamo slične modele, Etihad i Air Srbija, to je sličan model. Ovo nije to. Ovo je Rio Tinto došao, kupio zemlju, 100% vlasnik, i vi znate, ako ste vi vlasnik svoje zemlje, što ne možete raditi na svoje zemlje, što ćete? Tako. I vi ste odgovorni za bezbednost i obezbeđenje. I ako vam je vama isplativ, pazite, ono gde je opasnost sa australijskim i zapadnim kompanijama, ja znam, živo sam tamo. Opasnost je da ako je njima prihvatljiv rizik da unište životnu sredinu, da plate kazne i malo da upotrebe i korupciju što imaju uobičajeno da rade, da bi izvukli svu tu rudu, njima je to prihvatljiv ekonomski rizik, oni će to da urade bez pitanja, uopšte se neće interesovati. Dobro, a kada govorimo o referendumu, samo moram da vas vratim na to pitanje. Kako bi moglo da glasi otprilike to pitanje? Pa ne, znate kako, to je sad zaista vrlo nezgodno. Kako bi to definisali? Ja nisam za referendum, da budem iskren, uopšte. I opozicija takođe nije za referendum. Pa ne znam, da, evo sad čujem od vas, nisam zaista. Oni bi hteli da se zapravo dekretom zabrani razgovor. Pa dobro, to ne može da se zabrani razgovor. Mora da se, ne, mi moramo da rešimo to pitanje jer imamo pritisak velikih sila. Kao što rekao, unutar Pentagona postoji radna grupa za... Ali referendum ne, za to niste. Nisam za referendum, nego sam za prihvatljiv model. Kao što rekao, ima primjera u svetu, pa i u samoj Australiji, u Norveškoj. Ja sam za taj norveški model ekstrakcije gasa. Mislim da to će građane da zadovolji, s jedne strane, model. S druge strane, postoji jedan veliki problem koji se zove radna snaga. Ja sam to saznao i od Rio Tinta, jer sam imao kontakt sa njima, kao što sam rekao na početku. I oni su svesni da ovde ne postoji radna snaga za jedan takav rudnik. Zašto? Zato što savremeni rudnici nisu kao oni rudnici koje mi pamtimo sa onih crno-belih filmova, pa neki radnici nešto buše. Ne. Nego su to savremeni rudnici u kojima je sve robotizovano i gde rade mašine koje funkcionišu same od sebe. To znači mehaničari koji su obučeni za rad na takvim mašinama. Mi ni ne znamo kako te mašine izgledaju, a kamo li imamo mehaničare. Inženjeri koji znaju da održavaju sve te mreže, kompjuterske sisteme, ovo ono. I po neki fizički radnik koji će tu da bude ako se nešto baš zaglavi pa se pomeri neki kamen i ostalo. Znači, mi radnu snagu za to nemamo, a ne obučavamo je, niti Rio Tinto planira da je obuči. Rio Tinto ima model koji se zove letenje u i letenje iz, fly in, fly out, radne snage, a to podrazumeva dovodimo radnu snagu bilo gde odakle svojih postojećih operacija rudnika. Dovodimo ih da urade šta treba u Srbiji, odu u drugi rudnik, rade malo tamo, i oni imaju tu radnu snagu koja je mobilna, koja se pokreće avionima i svuda kreće. To znači da vi samim tim i gubite onaj glavni ekonomski moment, a to je zapošljavanje radnika u okolini Loznice, jer će oni dovoditi svoje radnike. Ja sam to čuo od njih, oni su mi to sami rekli, oni su rekli mi planiramo da u Srbiji napravimo centar svojih litijumskih operacija iz celog sveta. Tako su rekli. Tako da oni imaju svoj plan. Oni znaju, oni neće da rešavaju pitanje radne snage, to ne smatraju svojim problemom, to je problem države. Naši tamo, ja ne znam da postoje tamo srednje škole koje se bave ekstrakcijom litijuma, geologijom i ostalim stvarima. Da li tamo u Loznici, da li postoji Rudarsko-geološki fakultet, ne verujem, nisam čuo. Možda nisam bio 20 godina pa zbog toga nisam čuo. Ali znači, to je drugi problem radne snage. I treći problem je logistike, odnosno rezervnih delova i svega onoga. Jer sve što ide uz to i što hoću da kažem, postoje puno nerešenih problema koji ako rešava Rio Tinto, on to neće da rešava za dobrobit zajednice, jer do sada to nisu pokazali. Da, i neće odustati, to je ono što... I neće odustati. Zato je model potrebno, sa modelom ih naterati. Šta mi možemo da uradimo? Možemo da definišemo model gde je država većinski vlasnik ili 49%. Možemo da definišemo plan da ih nateramo koliko radnika u tom rudniku mora da budu lokalni radnici, 70%, to mora da se napiše. I onda na osnovu toga da uradimo, da napravimo škole, sve što sam rekao, škole, fakultete i ostale stvari u tom kraju. I ono što isto možemo, a to su ti rudarski inspektori, kojih nema dovoljno u Srbiji, a koje moramo da zaposlimo u okolini Jadra, da kažemo tamo treba bude 50 rudarskih inspektora ili svuda ovo gde se kopa. Znači, to je ono što država može da uradi. I još šta država može da uradi po tom pitanju, to je ono pitanje rudne rente.
Ako je niska rudna renta, vi omogućavate rudaru da kopa što više. Ako vi podižete tu rentu, on može da, znači, kontrolišete koliko će da se kopa i koliko će oštećenje životne sredine i geologije da bude. Opet kažem, što je viša rudna renta, oni manje će to da rade. Ako vi ostavite nisku rudnu rentu, vi im dajete mogućnost da one kopaju do mile volje. Tako da to su neka četiri stvari koje država može da uradi, koje su mnogo bitnije nego da se ide samo na referendum, jer puno planiranja zahteva sve ovo što sam sada naveo. Dobro, i vidjet ćemo, kako je rekao predsjednik Vučić, do 2028. da neće biti kopanja. Svakako vidjet ćemo i do kraja godine šta će se dogoditi u vezi sa referendumom. I samo još jedno pitanje za kraj. Obeležavanje godišnjice Oluje će biti u Loznici 3. augusta. E sad, ono što je ovako dovodi u sumnju većinu ove ljudi koji protestuju je da je to zapravo kontramiting. Oni kažu da je to kontramiting u vezi sa litijom i Srpske napredne stranke demantuju. Kažu da je taj datum izabran dosta ranije. E sad, moje pitanje je, ukoliko dođe stvarno do radikalizacije ovih protesta, Srbija bi bila ugrožena bezbednosti. Da. Šta bi moglo da se desi u praksi? Pa ono što svi govore, i to je, pazite, meni je vrlo interesantno, ono, ne daj Bože da se Srbi slože. Ali momentalno se svi Srbi s kojima ja pričam, bez obzira ko je srećen svuda, gde, kako i bilo koje da su afilijacije, što bi se reklo, se slažu da ćemo imati vrlo vruću jesen. To mi je interesantno. I svi spominju septembar, oktobar. I zato kažem, znači, Srbi su se složili oko nečega, očito, i kao kolektivna svest, kao kolektivni narod, ne treba nas niko da organizuje, mi to možemo, nije na prvi put u istoriji. Da, nisam čuo to za Loznicu, evo sad ste mi rekli, ja pamtim to vreme, ja se ne sjećam da... Dobro, uvijek se da, to je tradicija već obeležavanja. Da, ali ne sjećam se preko Loznice da su dolazili, dolazi su malo više tamo, preko Rače i preko Rače su uglavnom dolazili iz Beglice. Treba izbjegavati polarizaciju. Jer ovo nije političko pitanje. Ovo nije političko pitanje. Ovo je pitanje da narod je uplašen, nezadovoljan. Manipulacije nema, jer ja mogu da vidim da manipulacije nema. Malo se bavim tim stvarima. I ako vi čujete od neke osobe, a ja imam i takvih ljudi poznajem, ljude koje politika ne zanima, koji ne idu ni da glasaju, koji nemaju pojma ni ko su političari, da budem iskren. I ti ljudi meni počnu da kažu, ja Ivane, šta se ovo dešava, ja sam iz tog sela, tamo imam neku kuću, jesi čuo nešto o tome? I kažem, ne znam što. I onda, zapravo nema niko više ko nije čuo. Da, i onda ljudi mi šalju te poruke, lista mesta gde se dešava i onda vidite ta neka sela i zaseoci koji su vrlo, vrlo ovako interesantni. I onda shvatite, ja uvijek kažem, ako ova osoba, doktor nauka, pa ste, radi se o nekom levoj osobi, koja se bavi svojim naučnim, samo brine o tim nekim drugim i životnim stvarima i pozitivnoj energiji, nemam pojma, bude zabrinuta za tako nešto, onda mi govori, kad je do takve osobe stiglo, koliko tek u ovom spektru ovde imate radikalizacije. Juče čujem u autobusu, ljudi pričaju o tome, da li zato što me prepoznaju, pa onda svako će da da neki svojih 5 centi mišljenja. I onda kažu, jao, kako su ovi neki ljudi bili radikalizovani, jesi video, pa uleteli su u crkvu, pa su zvonili na zvona. I onda ja sad čujem neku sliku koju nisam video ni kod društvene mreže, ljudi pričaju o autobusu. Što mi govori koliko je stvar mnogo ozbiljnija nego pretpostavka da to neke službe, da to neki uticaj, neka opozicija. Mislim da čak i opozicija nema kontrolu. Jedan primer, ovi kreni promeni nešto su radili. Opozicija pokušava da kupi pojene, da koriste, tačno. Recimo, i onda lista nekih gradova, ja pošaljem drugaru, on kaže, pa fali im ovde 3 grada. Što znači, aha, nisu ni oni pohvatali konce. Opet su našli pogodan teren da poentiraju. Da, ali oni će to da iskoristiti. Naravno, oni će da iskoristiti, da poentiraju i da dignu svoj profil. Mislim da ih ovaj put narod vidi malo bolje. Pa i narod ovo ima, kažem, kasne. Evo, kasne da ni ne znaju gde su sve protesti. Evo, ne znaju gde je protest u Gornjem Milanovcu tamo, dalje 8. nemam pojma. Da ne reklamiramo sada to, ali to ću da kažem, eto, nigde na onim što dele po društvenim mrežama nema za Gornji Milanovac, recimo. Što mi govori da kaskaju. Čuli su ovde, čuli su onda, ajmo da stavimo da ispadne kao da su oni. Možda i neke službe žele da izbace njih, da iskoriste ovaj moment koji se dešava, pa što se kaže, krenula utakmica, ajmo sada ko će da go. Ali mislim da su već navijači sa terena počeli da igraju, da uopšte... Taj model smo i videli prilikom poslednjih ovih protesta u vezi sa, kako kažu, Srbija protiv nasilja. Da, tako da mislim da je ovo moment koji je narod pokrenuo i zato je vrlo važno da nosioci odluka u zemlji to shvate.
i da kaže ne, ovo je nešto drugačije, mi ovo moramo drugačije da radimo, nije ovo PR vežba, jer će uvući i sebe u nepotreban rizik, a već je dovoljno geostrateški i sve. I destabilizacija čitave zemlje na kraju krajeva. Naravno. Hvala puno što ste bili moj gost. Vidjet ćemo se i na jesen. Nadamo se da će sve proći u najboljem redu. Pratimo situaciju. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Prijetno večer.